Zašto je magla tiha? Primetili ste da magla nikad ne dolazi uz buku, već tiho, a tako primetno. Pojača osjećaje i ta mistična magla nam je u isto vreme zanimljiva i plaši nas. Ne kuca kao kiša, ne škripi kao sneg, ne fijuče kao vetar. Ona samo stigne. Jednog jutra, dok je svet još bio pospan, polje iza sela prekrila je meka bela izmaglica. Kuće su izgledale kao da su obukle pahuljaste kape. Drveće je stajalo mirno, čak su i ptice pevale tiše. U jednoj kući probudio se Luka, dečak koji je voleo da trči. Brzo, najbrže što može. Voleo je da gleda u daljinu, do kraja puta, do brda, do velikog hrasta na livadi. Ali tog jutra nije video ništa daleko. Protrljao je oči, pogledao kroz prozor i sve je bilo belo. Gde se sve sakrilo? Pitao se Luka. Obukao je jaknu i izašao napolje. Vazduh je bio hladan i miran. Magla mu je dodirnula obraze, a Luka je napravio jedan korak i video je samo taj korak. Napravio je drugi i video je samo sledeći. O, ne sviđa mi se ovo, promrmljao je. Kako da trčim ako ne vidim put? Šta ako skrenem pogrešno? Magla je bila svuda oko njega. Sakrila sve poznato i pustila ga da otkriva sve ispočetka. Kao da je svet čekao da ga Luka ponovo nacrta koracima. I tako je Luka, korak po korak, uživao u čarima nepoznatog, a zapravo poznatog. Osetio kako mu čizme dodiruju zemlju. Video sitne kapljice u travi kako svetlucaju baš tu ispred njega. Nije video brdo, ali nekad je dovoljno da vidimo ono što je blizu. Posle nekog vremena sunce je počelo da se penje. Magla se polako podigla, lagano i tiho, baš kako je i došla. Put je opet bio tu. A ako se nekada probudiš i ne vidiš sve jasno, ne brini. Možda te magla samo uči da ideš polako. Tvoj sledeći korak je uvek tu. Laku noć.